može da se podnese na ćirilici. Znači, ko hoće, on i može. Ova knjiga treba da bude i povod, i početak, i veliko otvaranje očiju srpskoj deci. I nama, koji nismo tamo učili u školama, iz verovatno nekih političkih razloga. Mi uvek ne želimo da kažemo zločincu da je zločin, da ga ne bismo uvredili. A šta je uvreda? Uvreda je kriti to. Uvreda je trpeti, ćutati i kriti zločin. Da, mi jesmo žrtve. Ali treba to da znamo i treba da znamo istinu. Znači, nikoga ne moramo da mrzimo, ali moramo da znamo istinu i moramo da znamo da se čuvamo. Ova knjiga treba da pomogne u tome i nama i našim potomcima. Zato preporučujem, pogotovo zbog tih prvi put objavljenih fotografija u javnosti, koje su, znači, do sada nikad nisu bile objavljene, zbog tekstova koji su čist dokument nezavisnog stranog posmatrača, koji je na terenu beležio sve što se događa, sve što je video svojim očima i slušao svojim ušima. Znači, važno je ta istina da je znamo i da je širimo. Ne usmeno, kao do sada što su ljudi iz tog kraja prenosili. A imamo dokument, knjigu, da pokažemo svakome. Toliko, hvala. Pomaže Bog, braće Srbi i sestre Srbi. Hvala prvo Jovi Čakareviću, mom dragom prijatelju sa kojim sarađujem već nekoliko godina ovde u Beogradu, koji su upoznali i koji se zdušno trudi i mogu da kažem jedno od udruženja koje stvarno marljivo radi. Marljivo radi, ja ne znam baš na toliko udruženja koje tako radi kao Jovo Čakarević i njegova koordinacija. I to je jedan znak da Krajišnici Naše udruženje se zove Srpski kulturni centar Ćirilica Beograd sa onim P, srpski. I pošto je Vesna profesorka srpskog jezika, kad smo odlučivali da li će se zvati srpski ili srpski, ona je rekla, pa nek se zove srpski zato što je to jače. A onda kada moji koji znaju te padeže palatalizacije i otovanje i ostale stilske figurova, šta je to Vesna, jednačanje suprotnika po zvučnosti, kažu zašto se vi zovete baš tako, a ja kažem da je to naše ime. A i mi ime nećemo da menjamo, kao što se ja zove Milorad Đošić, Vesna Arsić, profesor dr. Milorad Pršić, imamo imena i imena se ne menjaju. To je sad postalo možda moderno, a mi nismo moderni, mi smo staro. Mi ne volimo da kažemo da naše se udruženje bavi odbranom ćirilice, već pokušavamo da dignemo ćirilicu na ono mesto gde je pripada. A malo pre Vesna rekla da svega 10-12% se radi na ćirilici, što je činjenica, jer smo pre nekoliko godina na sajmu izvršili istraživanje i jedan dečak, on je mlad čovjek koji se zove Filip Todorović sa jednom svojim drugaricom, je obišao ceo sajam i stvarno je ispalo 12%. Posle smo Vesna i ja išli Knez Mihajlovom pa smo isto to odradili i isto je bilo 12%. A posle sam ja izdao zadatak mom bratu, ja jedino mogu bratu da izdam zadatak, sada više, evo, ne mogu više nikom, 400 deci, pošto su velika. I onda je moma, moj brat, u Česteniku našem, odakle smo Vesna i ja, odradio i 64% je za ćirilicu, znači da ima nade. Baveći se ozbiljnim radom u ovih nekoliko godina, mi smo u 2015. osnovali naše udruženje, odnosno nalazimo se u jednom lepom prostoru, tamo kod hrama
Svetog Save i kod Narodne biblioteke u Skernićevoj ulici broj 12. Mi smo tu pokušavamo da dignemo i onda smo, kad smo krenuli da radimo, ja sam jednom isto prilikom sa svojom suprugom obišao celu Srbiju, da kažem, eto, pošto sam rodom iz Trstenika, poreklom iz Pirota, pa krenemo onda, ja volim da idem onim putem preko Mladenovca, Kragujevca, Gruže, pa tu Vitanovac, krenem levo i tu preko onih sela Lozne i ostalih i Grabovca, na kraju dođemo do Trstenika. Verujte mi, sve je bilo onda na latinici. Onda smo se mi lepo, ovako, dva, tri puta smo išli kod ovih ljudi iz Srbije putevi i oni su divni ljudi. I tu je neko nešto pokrenuo, bio još jedan Dejan Matić, dečko jedan koji je šofer, odnosno vozač u gradskom saobraćajnom preduzeću i onda je to, ljudi su stvarno odradili lepo, tako da sada po putevima Srbije možete vidjeti mnogo, mnogo više ćirilice nego što je stvarno nekad bilo pre tih nekih deseta godina. Ja sam čak onda napisao i jedan članak koji se zove Latinica u blatu. A blato je moje selo kod Pirota, tako da, eto, sad da su oni to promenili, i sada je blato gore na ćirilici, a ispod je latinica, mada nije tako po pravilniku, ali je bolje nego što bi trebalo, nego što je bilo nekad. Međutim, radeći na svemu tome, mi smo počeli malo da se borimo i na jedan drugi način da izdajemo knjige ne samo nama, nego i našim prijateljima. Do ove knjige smo došli, ovo je naša, ja mislim, peta ili šesta knjiga, ukupno smo izdali 7 knjiga za 7 godina. Ono je vreme korone nas je, da kažemo, stvarno stopiralo i tu, a međutim, prošle godine smo izdali 3 knjige, pretprošle smo isto takođe izdali jednu lepu knjigu pred kraj godine koja govori isto o ovim dešavanjima, nesreći koje se dešavaju u Ukrajini i Rusiji, gde se dva bratska pravoslavna naroda, nažalost, bore jedan protiv drugih. I moje opet mišljenje zašto su toliko ovi Ukrajinci odupiraju, da je to u stvari samo za inat rabota što je to srpski narod tamo, jer taj deo Ukrajine je stvarno osnovni Srbi i to su oni pravi borci koji ne mogu nikako da se oprave i da pređu sad na neku tamo drugu stranu, ali nadamo se da će svi da se urazume i da će to jednog dana da bude kako ovaj. Ovu knjigu smo, ona je započeta na Petrovdan 2021. kada sam napisao jedan članak, profesor mi je dao nekoliko knjiga koje sam ja iščitao i taj članak je praktično pretopljen ovde u predgovor, odnosno uvod, gde sam proučio to i čak me pohvalio profesor dr. Predar Piper, akademik naš, kod koga smo Vesna ja jednom do dva puta godišnje išli na, eto da kažem, na savjetovanja, na po jedan čas, gde je on nas malo podučavao i gde nam je dao smernice šta da radimo. I onda nam je profesor rekao, ajde da napravimo neku knjigu. I ideja je bila da to bude jedna mala knjižica koja bi bila možda tu do 56 strana, koju bi mogao čovjek da drži u džepu, može i ova da se drži u džepu, ona je A5, ali malo je eto poveća i stvarno smo se potrudili da na kraju ispalo preko 408 strana, mislim 408 strana. Sama vrednost knjige nije samo i u kvalitetnoj štampi, nego što smo recimo sažetak te knjige radili na 7 jezika, odnosno radili smo na srpskom plus 6 jezika i to smo prvo normalno stavili francuski, zato što je Archibald Rice pisao na francuskom jeziku, jako bio on je